Htjela sam reći, mi se svako malo vidimo, mi smo stalno zapravo zajedno, pa kako ste? Dobro. Divni ste. A evo, započeli smo sa pjesmom Zamisli, tako ona se rodila prije, ne znam koliko, 2-3 mjeseca, tako nešto. Pa tako, rekli su da im je slatka, da im se sviđa. Pa ima tu gruva, ima tu želje, ima tu strasti, ima tu poriva, ima tu bunta, ima svega. Ja ne znam, ja sam se ovako obukla malo za vas. Ja sam se obukla malo za vas. Malo sam se htjela tako stilizirati po nešto starinsko, moderno. Ja mislim da ću ja skinuti sad ovaj kimono. I da zapravo koncert može početi.